nemam nameru da ugrozim svoj život, ali imam nameru da Srbija bude normalna zemlja. Možda ta dva mogu zajedno, a možda i ne mogu. Sve što čovjek može da uradi za Srbiju vredi. Nisu u pitanju termini za održavanje izbora. U pitanju je održavanje izbora, u pitanju je promjena vlasti, u pitanju je da ova politička elita malo osiromaši, a da narod malo obogati, ništa drugo. Za sada nema, za sada bih samo želeo da se ispravi ovo nerazumevanje koje sam video da podgrevaju mediji između nekih, posebno njegove svetosti, zato što ja molim njegovu svetost da mi oprosti ako me je pogrešno shvatio. Ja ne želim da se ubijem, ja trenutno rigorozno postim, a pitanje je kako će to da se završi.